Osnovna škola Branko Radičević u Kibarcu u Domu kulture organizovala je svečanu akademiju povodom školske slave Sveti Sava. Ovogodišnja priredba bila je pod sloganom Sveti Sava je uvek sa nama, a učenici su kroz scenski prikaz predstavili kako današnje generacije shvataju i doživljavaju ovog svetitelja i njegova dela. Naša današnja Svetosavska akademija šalje poruku da je Sveti Sava uvek sa nama. Naš program je bio veoma uspešan, vrlo sam zadovoljna, srećna i ponosna i spokojna sam jer uz ovakvu decu smatram da idemo u sigurnu budućnost. U programu su još učestvovali deca predškolske ustanove Jelica Stanivuković Šilja i Šida i dečija folklorna grupa Gibarac sa koreografijom Dečije igre iz Srbije. Sala je bila premala da primi sve goste, a svoje oduševljenje nije krio ni direktor ove škole. Večeras smo uživali u ovom divnom prikazu koji su učitelji spremili. Deca su uz pomoć svojih učitelja i roditelja zaista nam prikazali jedan život kakav je bio nekada i kakav je sada u okviru Svetoga Save, a ja bih ovu priliku iskoristio da im svima čestitam školsku slavu i svi da budemo živi i zdravi i sve najbolje. Ove godine kumovi slave bili su učenici 4. razreda sa svojom učiteljicom, a na samom početku sveštenik je održao čin osvećenja slavskog kolača, koljiva i vina. Cela priredba dala je jaku poruku, a to je da svi treba da koračamo stopama Svetog Save.